a poslednjih dana u Srbiji je dramatično povećan broj pacijenata sa infarktom i moždanim udarom, na šta su na prvom mestu uticale, kažu, vremenske prilike. Sad, kardiovaskularne bolesti su inače vodeći uzrok smrtnosti u svetu i kod nas, a koliko tome doprinosi vreme, a koliko naš životni stil, objasniće nam ovog jutra kardiolog, profesor dr. Dragan Simić sa Klinike za kardiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije. Dobro jutro, profesore. I sad mi ovde kažemo... Dobro jutro, hvala na pozivu. Uvek. Doktore, najlepše i najbolje vidjeti samo u studiju. Tačno, apsolutno, slažem se. I mi se negde želimo to svima. Samo na ulici, u autobusu, u studiju. I ono što negde navode portali do duše, vremenske prilike najviše utiču i na te kardiovaskularne probleme, moždane udare. E sad, zaista, da li možemo povećan broj da... Da li postoji korelacija između vremena, čvrsta, medicinski dokazana korelacija? Ne. Pazite, ako me pitate direktno, hladno vreme, hladan vazduh su negativan faktor kod ljudi koji imaju tu koronarnu bolest anginu. Mnogo veće tegobe ljudi sa koronarnom bolešću anginom pectoris imaju zimi kad je hladan vazduh, jer kad ga udahnu, on pospešuje taj spazam i praktično pacijentima je teže zimi nego leti. E sad, ova temperatura danas od 26 stepeni maksimala koja je javljena na neki način je ipak malo nenormalna. Ja bih rekao da ona dosta ide u prilog raznih virusnih infekcija. I u Beogradu sa dosta virusa ima i dosta ljudi ima virusne respiratorne infekcije zbog toga i tako dalje. Naravno, mi ne možemo tačno da kažemo zašto povremeno imamo te nalete sa velikim brojem ljudi, mladih ljudi često, koji dobijaju akutne koronarne sindrome. Definitivno u poslednje vreme je incidenca toga malo veća. Ali opet, mi koji živimo u Srbiji, kako da vam kažem, mi smo na to na neki način doktori naviknuti. Srbija je zemlja praktično u kojoj su kardiovaskularne bolesti dominantan uzrok i mortaliteta i morbiditeta. To znači i oboljevanja i smrti. Ja moram kažem samo par. Mislim, to je problem i sveta. Ja ću reći brojeve. Nije to samo Srbije. Znači, u svetu kažu da će 25. oko 24 miliona godišnje ljudi umirati od srca. To je jedna velika država koja nestane samo od bolesti srca. Evropa. Evropi dnevno 11.000 ljudi umre od kardiovaskularne bolesti. Dnevno? Dnevno. Znači, u Evropi nisu izračunali 46,5% od ukupnog broja umrli godišnje zbog srčanih problema. A kod nas? A mi vidite, kod nas dnevno umire između 140 i 150 ljudi od kardiovaskularnih bolesti, između 40 i 50 ljudi dobije infarkt, četvrtina ga dnevno. Dnevno, četvrtina ga znači ne preživi. Mi imamo podatak Batuta, Instituta za javno zdravlje, da je 2022. oko 54.750 pacijenata umrlo od kardiovaskularne bolesti. Što znači da je zemlja Srbije izgubi jedan značajno veliki grad, svake godine odnestane, recimo paralelan nekakav Pirot, od kardiovaskularne bolesti. I to jeste veliki alarm za sve nas i zbog toga se mi i okupljamo. Ja sam ovde ispred Udruženja kardiologa Srbije. Mi imamo dosta anketa, dosta tih nekih radimo promocija zdravog života. Da, i pričat ćemo o tome. I vrlo ste kreativni. Ali šta govore ti podaci o nama? Gde grešimo? Ne idemo na preglede? Zanemarujemo, ne znam, visok pritisak? Jeste. Evo sve ću vam reći. Znači, opet izašao jedan dokument, opet Evropsko udruženje kardiologa koji zove kardiovaskularni atlas, gde smo mi kao zemlja svrstani u grupu da, recimo, reći vam par podataka. 29% odrasle populacije su pušači muškarci. Znači, svaki treći muškarac je pušač. Imamo oko 55-6% odrasli koji su insuficijentno fizički aktivni. Znači, nedovoljno. Više sedi. Znači, neaktivni. Neaktivni. 46% su prekomerna težina, overweight i, znači, gojaznost. Onda, imamo oko 46% ljudi koji imaju predhipertenziju ili hipertenziju. Samo 23% svih ljudi koje mi lečimo sa povišenim pritiskom imaju adekvatno regulisan krvni pritisak. Jako veliki broj populacije, uopšte ne znam koliko je te loš holesterol, ne kontroliše te masnoće u krvi, ne kontroliše šećer. Mi često imamo podatak da dođe čovek na pregled koji već ima nekoliko godina povišen šećer, da ništa nije u tom smislu radio. Imamo ljude. Nije samo bitno koliko vam je u momentu sada izmeren LDL, te loš holesterol. Bitno je koliko ste vi dugo vremena njega nosite kao povišen. To ništa ne boli. Postoji neki termin koji se zove subklinička ateroskleroza, gde se u našim krvnim sudovima stvaraju ti ateromatozni. Što ne osjećamo ništa, ne vidimo nikakve tegobe, ali to se... To se ide vremenom. Pa to je kao česma, samo na jednom začepi i... Tačno, tako. I naravno, zato su važni preventivni pregledi. A zašto ne idemo na preventivne preglede? Je li nam skupo, je li nije organizovano ili nam nije u kulturi? Znači, u Srbiji dve stvari. Prva stvar, najveći broj ljudi
čuje da se nekom desilo nešto, ali ljudi uvijek idu i kažu neće mene, neće biti kod mene. To je jedna stvar. I druga stvar, kad pitate čovjeka, on kaže pa nikako ne stižem. A ima i treća, doktor. Ako odem, naći će mi nešto tačno, sigurno. Tačno. Masa ljudi tako po tepih guraju i tako dalje. Tako da naša, kako bih rekao, apel jeste da se ljudi preko 40. godine, već preko 35. 40. moraju imati kontrolne preglede, moraju znati... Već preko 30. Ma da, znate kako, u Srbiji već ti infarkti ljudima koji su 80. neko godište nisu retkost. Mi to vidimo skoro svaki dan. Tako da imali smo skoro čoveka koji je mlad čovek, 91. godište, dobio akutni infarkt. Dobro, to je još uvek retko, ali to se dešava. To kod nas nije česta stvar, nije retka stvar. Ono što je važno, prema tim guidelinesima za prevenciju kardiovaskulne bolesti, Srbija je zbog svega ovoga stavljena sad u zemlju, u crvenom smo, sa veoma visokim rizikom. Znači, bili smo sa visokim rizikom, sad smo za veoma visokim rizikom. Kad pacijent sedne ispred nas, mi imamo određene tabele na osnovu kojih mora da ga skorujemo. Koliko mu je faktor rizika da on dobije neželjeni kardiovaskulni događaj. Prema toj četvrtoj tabeli, incidenca i šansa da oni dobiju te neželjene događaje, znači infarkt, moždani infarkt je jako visoka. Čim je to preko 5%, onda ste u visokom riziku i naravno ukupni holesterol, ovaj LDL holesterol treba da vam bude ispod 2,6 i niže. A ogroman broj populacije ima LDL koji je 3,5, 3,7, 4,2, 4,5 i jednostavno ništa ne preduzimaju. Ne kreću se, dosta puše, dosta stresa, neadekvatna ishrana. Sve to kad stavite na jedan tas, onda je to jedan vrlo visok rizik koga ljudi nisu svesni i posljedica svega toga u jedinici vremena jeste neželjena stvar, a to je infarkt i onda mi radimo te intervencije, stavljamo stentove i mi u Srbiji sad imamo dosta tih centara u kojima se radi. Ceo prostor je pokriven. Mi u principu oko 47.500 intervencija uradimo na krvnim sudovima godišnje u Srbiji, što je jako veliki broj. I sad da li, sad se vratimo na ovo vreme, da li to vreme može onda samo da bude okidač, nešto je loše u našem organizmu, opet nam vreme iz ovog ili onog razloga ne odgovara i da to samo bude okidač... U nekom momentu. U nekom momentu. Pa ajde, kažemo grubo rečeno da, ali je to teško predvideti, znate, teško predvideti. Kažem, ovih 25-6 stepeni danas je lep dan za šetnje, svako treba da je prošet, znate. Tako da vreme jeste malo neobičajeno, ali dobro, tako je sad vreme u Srbiji, moramo se njemu prilagoditi, znate. A šta raditi kada osetimo tu slabost, da nam nije dobro? Šta je negde, ne znam, na ulici se nađemo, komšija naš oseti, šta ja da uradim? Kako mogu da mu pomognem? Da li je to ono, kocka šećera, čaša vode, vrat da se oslobodi? Znate kako, čim čovek oseti bilo kakve tegobe u grudima, koje do sada nije imao, koje se najčešće javljaju u nekom hodanju ili nekoj aktivnosti u početku, znači nelagodnost, pritisak, stezanje, bol u grudima, pojava nedostatka vazduha, gušenja. Znači, vi krenete u neku fizičku aktivnost, penjete se na prvi sprat ili drugi sprat i osjetite jednu nelagodnost. To je već dovoljan alarm da kažete sebi, moram da idem da se ispitam. Ne možete da kažete, to je sad, ne znam, nemam snage, danas sam indisponiran i tako dalje. Razumete? Znači, prema tome, svaka tegoba tog tipa zahteva apsolutno da odete na kompletne preglede. A što tiče ovih situacija, ako se to već javi na ulici, ne možete ignorisati. Ako ste dovoljno svesni, okrenete telefon, hitnu pomoć i znači da se prebacite u prvi najbliži centar. Ako ne, neko ko je od prolaznika tu da vam pomogne, ali je jako važno da dođe što pre zdravstvena služba po vas, da se interveniše što pre. Kod takvih ljudi, kod tih situacija i pacijenta gde postoji problem, tipa prvi bol u grudima i tako dalje, jako je vreme, važno vreme, tih takozvanih zlatnih sat. Jako je važno od početka tegobe da za sat vremena već budete na stolu, da mi već plasiramo kateter i tom specijalnom žicom koronarom otvorimo krvni sud i napravimo protok krvi. Time se smanjuje oštećenje miokarda, smanjuje se formiranje ožiljka i pacijent kome se to brzo uradi je u mnogo boljoj situaciji od ljudi koji imaju bol, pa ne žele da odu. Ignorišu ga. Ignorišu, pa prođe 7-8-10 sati, pa kad to se strašno pogorša, oni odlaze. Mi i tad uradimo intervenciju, ali korist od te intervencije za tog pacijenta je mnogo manja od ovoga kad se to uradi u tih prvih sat vremena. A šta radimo mi dok čekamo? Pozvali smo odmah hitnu pomoć da dođe. Ako je to sumnje na ovo, recimo nemate akutni gastritis ili nemate čir, uzmete najmanje 300 mg aspirina. Aspirina? Jeste. 300 mg aspirina koji se uvijek tu daje i naravno
sad, ako ste bili do tada zdravi i nemate nikakve druge dijagnoze, niste u hipoglikemiji, pao šećer ili drugi neki problemi, onda je ovo daleko. Znači, što pre poziv, tu neko da bude sa vama, naravno uzmete aspirin, malo tečnosti i pokušate da se smirite do intervencije. Sad ćemo mi malo da smirimo ovu priču, pa da pređemo i na ono što radi Udruženje kardiologa Srbije, ali hajde prvo da čujemo zajedno, doktore, šta su Užičani rekli. Pitali smo Užičane kako se nose sa toplim danima u oktobru i kako podnose te velike temperaturne oscilacije tokom 24 sata. Nisam baš najzdraviji, ali ne osjećam ništa. Ovo ne smetam, jednostavno ne smetam. Sve mi valja, i zima, i leto, i proleće, i godine 84, eto ti, vidite. Ja sam li u pravu da mi sve godi, čim sam s ovolikim godinama šetam? Pa ja ne osjećam ništa. Toliko sam izdržljiv, i toplotu, i ladnoću, sve sam izdržljiv. Ne smeta vam što? Ništa ne smeta. 45 ja mogu izdržim. Radim građevinu, non stop, na krovu, ništa mi ne smeta. Meni odgovara prijatno. Evo, vidite kako sam se obukao. Samo nek potraje. Samo nek potraje, samo nek nam potraje i ovaj dobro zdravlje. Jesi. A doktore, verovatno kada sednete sa prijateljima, pričate i kažete i čujete to, pa moj deda pušio, pio rakiju, živeo do 95, 100 godine i sada ćete vi meni da pričate da su cigare odjednom štetne. Nadam se da vi ne pušite. Doktore, u procesu sam nekom prelasku na ove manje štetne varijante. Da, da. Znate kako, volšebno postoje pacijenti koji su pušači i dugi niz godina su pušili, a da mi uradimo koronarografiju gde ne nađemo tako značajne promjene na krvnim sudovima. Ali kako da vam kažem, to su retke stvari. Najveći broj naših pacijenata su aktivni pušači. Ja to moram da kažem. Pušenje je jedan vrlo važan faktor rizika. Time dosad utičete na to da sebe stavite u poziciju osobe koja će jednog dana verovatno imati neki problem sa srcem ili sa plućima. Tako da ja apelujem na ljude da jednostavno, kao ne znam, u Finskoj, Danskoj i tim gore zemljama bude, ja to moram da kažem, da cigarete budu skuplje, manje dostupne i da jednostavno što manje ljudi više čuva svoje zdravlje. S tim u vezi manje puši. Kažu mi iz režije isto slušaj. Ništa nije slučajno da vi mene držite jutra. Da li ste vi nekada zapalili cigaru? Nisam nikada zapalio cigaru. Ja sam čovek koji je apsolutno protiv toga. Dobro, samo da. Tako da, evo, danas je veliki dan za vas i vi verovatno danas više nećete pušiti. Ja vam kažem, ja već pravu cigaretu nisam zapalio već 20 dana. Fantastično. 20 dana, manje šta... Te lažne cigarete su već stavljene u svim velikim udruženjima na listu isto nečega što nije dozvoljeno. To znamo. Ali da kažem da nema katrana, nema nikotina toliko i da je to ipak jedna prelazna platforma koja nije loša. Prelazna varijanta. Sad kad smo pomenuli smo udruženje, hoću da pomenem i ono što ste vi organizovali, a to je pesničko veče dve strane medalje. I sad koliko je važno ljudi koji su prošli kroz taj neki zdravstveni problem da pričaju u svoju priču, da bi to čuli i mi, ali i da ostanu svesni da zdravlje treba stalno da se kontroliše. Naravno, jedni od organizatora su bili udruženje Moja druga šansa. Da. To je moja druga šansa, ja kažem, bolje da kažemo moja prva šansa. Znate, moja druga šansa su, to je jedna grupa udruženja građana, grupa ljudi koji su već imali neki kardiovaskularni događaj i sada se radi na tome da se apeluje društvu, ljudima, sistemu da se tako da se to drugima ne dogodi. Tako da smo imali jedan performans, pacijenti su i glumci recitovali pesme koje su bile praktično uključena reč srce. O tome smo mnogo pričali. Bila je i profesorka Lalić, koja je endokrinolog, koja se bavi tim nekim primarnim hiperholesterolemijama, naslednim. Tako da je to bilo sjajno, dosta ljudi bilo, medijski je ispraćeno. Nadamo se da će određen broj ljudi koji su onako granično se dvoume dali ili ne, da će definitivno učiniti korak da svoj život bude... da jednostavno promene napravite. Tako da je to bilo sjajno, verujte mi.
Sad gledamo ovaj fotografiju. Sljedeći put da nas pozovete ovaj ranije pa da dođemo i mi. Hoćemo, kako da ne. Da razgovaramo sa vama eto, u ovom ambijentu. Hvala, najlepše, bilo mi zaista ovaj prijatno. Hvala na pozivu. Tokom ovog razgovora, profesor doktor Dragan Simić sa Klinike za kardiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije bio je naš gost.